Odeljenje 4.2 osnovne škole Vuk Karadžić, učiteljica Minica Đorđević. Gospođo Đorđević, koliko je knjiga bliska, da kažemo, vašim đacima i koliko čitaju? Drago mi je što sam danas ovde na Dan biblioteke. Deca čitaju knjige, ranije je to bilo kao obavezna lektira, međutim sada je ta lektira domaća lektira kada se čita, razgovara se o knjizi, međutim smatram ja lično da nije dovoljno zastupljena, znači, u našim programima. Oni čitaju tekstove, ali su sve to tekstovi koji bi mogli da budu i odavde iz ovih biblioteka, znači iz ovih ogromnih riznica blaga. Koliko čitalačka značka, da kažemo, dopunjuje upravo taj program? Ona je zapravo bila prvi podsticaj da deca zaista najzad krenu nazad na knjige. Da čitaju, čitaju, čitaju i veće, sve veće interesovanje iz godine u godinu.